Jedna od najčešće obrađivanih tema tokom pandemije virusa korona bila je kako popraviti stanje imuniteta. U šumi saveta neke su priče koristile i pomogle. Ali, nažalost, bilo je i onih netačnih, onih koje su zbunjivale i pravile nove zablude kojih je inače već dosta. Danas ćemo pokušati da razrešimo neke od njih, da shvatimo šta jeste, a šta nije, a sve odgovore o imunitetu daće nam naš dragi gost, profesor dr. Borislav Kamenov, imunolog. Profesore, dobro nam došli. Bolje vas našao. Mi, profesore, danas imamo toliko posla da odmah moramo da pređemo na zablude i da ih razrešavamo. Može? Može. Počinjemo. Kaže, prva zabluda. Imunitet se brzo može poboljšati suplementima. Ima jedna narodna koja kaže, u oči Božića prase se ne goje. Istina. To je velika istina, da. Jeste. Znači, ceo sistem imunitet se gradi celoživotno. E sad, to je jedna vrlo važna priča. Čime se u stvari pogorša stanje imuniteta? Šta mi to sve radimo? Mi smo nekako, znate, naučili pušenje, alkohol, nespavanje, fizička neaktivnost. To sve nekako znamo. Ali šta inače mi to radimo što presudno utiče da se pogorša imunitet? Pa mi mnogo toga radimo što presudno utiče da se pogorša. Šta je tu sad još važno vezano, ja ću da kažem, za hranu? Znači, za hranu najveći broj ljudi pati zbog neželjenih reakcija na mleko, na primjer. Mleko možda bude vrlo problematično za veliki broj ljudi. Ja bih rekao čak, jeste, čak za polovinu ljudi, čak 50% ja bih rekao ljudi, zato što ima kazein, a kazein može da buši creva. Znači, evo ću da vam navedem jedan primjer. Na Novom Zelandu, gde se proizvodi mleko u velikim količinama, primetili su da deca nekoliko puta više dobijaju šećernu bolest nego što dobijaju u nekim drugim krajevima. I neko se dosetio, kaže, to je vezano za velike količine mleka. I oni su napravili selekciju krava, napravili su takozvani krave sa A2 kazeinom, koji ne pravi ovakve probleme. I onda, kad su to napravili, kad su počeli da distribuiraju posebne farme, posebne trgovine za sve to, onda se broj dece koja oboljeva od šećerne bolesti drastično smanjio. A čekajte, izvinite, moram da vas prekinem. Da li onda to znači da mleko bez laktoze nema je dobro? Nema to veze sa laktozom. Nema, jel? To ima veze sa kazeinom. A šta kažete pored mleka? Šta još to tako drastično utiče na imunitet? Znači, travanje životinja. Znači, travanje životinja. Pilići se kljukaju, krave koriste silaže. Znači, koriste se nekakvi dodaci u hrani koji treba da naprave da se životinje malo brže rastu, da se goje, da imamo malo veći prihod. I kod svinja isto tako, da? To i kod svinja. Znači, ja zato kažem, najbolje životinje su jagnje i jare. Zašto? Zato što one ne prihvataju mnogo toga. One brste hranu, one uzimaju zdravu hranu. Teško ćete vi njih da naterate da koriste nešto što nije dobro. A šta kažete za šećer, za industrijski prerađenu hranu, za masnoće koje zovemo transmasti? Sad, mnogo toga je u cirkulaciji. Kad ovako pogledate, kažete, Bože, pa ispada da je sve što jedemo manje više loše. Sve to tragično loše. Da. Znači, transmasti, tragično loše. To su oni margarini. To je bilo nekada... Lisnato testo. Jeste, lisnato testo. Znači, to se koristilo i dan danas se koristi. Ljudi čak i ne znaju da koriste transmasti. Oni kupe neke kore tamo ili nešto, neko testo i to bude ukusno lepo. Mada razne slatkiše neke. Slatkiši, znači to. Znači, roditelji koji nauče svoje decu da jedu slatko, to je velika nesreća. Pa onda, posle toga, kad uskrati im slatko, a im ubače veštačke zasađivače, što je još veća nesreća. Zašto je veća nesreća? Pa zato što ukus nama služi da nam obavesti o sistem šta nam je potrebno da radi. I kad jedemo slatko, onda se luči inzulin. Da, da. A mi ne jedemo šećer, nego unesemo veštački zaslađevač. I luči se inzulin i ubaci se nas u hipoglikemiju. I uvodi nas u priču koja se zove inzulinska rezistencija, koja će na kraju da nam napravi bol... To su ovi zaslađevači što nemaju kalorije. Zaslađevači što nemaju kalorije, da bome. Jeste. Znači, sve kad pogledate, mora da se ukus formira da ne podležemo lažima. Pazite, nijedna laž nije donela ništa dobro. Znači, kad vi sebe lažete da jedete slatko, a ne jedete, to je laž koja je opasna po život. Opasna je po razvoju razno raznih bolesti. Izvinite, a šta kažete za light proizvode? Naravno. Znate, ono kad ima manje masnoće u jogurtu, u mleku, smanjena količina ne znam čega. Sad ću da vam kažem, znači, što se toga tiče, znači, sve što je iz mleka masno, sve je zdravo.
Buter je zdrav, ali treba da se oslobodi kazina. To se radi tako što uzmete pa stavite maslac, stavite ga u šerpu, pa onda stavite da se kuva, da vri, a onda se kupi to ono belo. Pena se skloni. Ili se to kupi G-butter, kako se kaže, G-butter. Jeste, to je sad tako popularno. Nekad se to zvalo maslo. Jeste. I to je nešto što je, mislim, opet govorimo zašto se skida. Zašto u G-butteru to skidaju? Zašto dečici, napravljena industrija koja taj kazein razlaže? Zašto? Zato što je štetno. Ali recimo pšenica, ječam, raž, to su otprilike najozbiljniji kandidati da prave problem. Dakle, da izbegamo žitarice sa lektinima. Hibridne žitarice. Hibridne, znači, spelta i ona ima neke lektine, ali spelta nije štetna. Jeste, stara je sorta. Nije, stara sorta. Heljda, znači, laneno seme, proso. Susam. Pirinač, susam. Sve su to fenomenalne stvari. Profesore, mi smo nekako naučili kroz ovih godinu dana da se čovek koji ima loš imunitet osjeća i umorno, i pospano, i nekako onako bezvoljno. Sve to nekako ljudi mogu da prepoznaju kod sebe i organizam zaista šalje signale koje možemo da pročitamo. E sad, ako je već sve to počelo, da tako kažem, i ako hoćete što pre da uradite nešto, koliko se to brzo može poboljšati suplementima, dakle imunni status, i kojim suplementima? Znači, može da se popravi suplementima, ali može da se naročito popravi korekcijom ishrane. Mm-hmm. Ishrana je tu najvažnija i naročito može da se popravi primjenu probiotika. Aha. Jer vrlo često ti ljudi nemaju dovoljan broj bakterija koje su saveznici našem organizmu i koje omogućavaju da se mi manje trujemo, da su naša creva zdravija, da creva ne cure, da nas ne boli stomak, da ne razvijamo hronične bolesti. Takozvani hronični umor, ili kako se to srpski kaže, chronic fatigue sindrom. Znači, to je sindrom koji govori da smo mi ozbiljno ugroženi. Znači, ako neko ne veruje koliko je umoran, on neka stane ispred ogledala, pa neka isplezi svoj jezik ili neka pokaže ukućenija, pa će da vidi kako mu je jezik beo i obložen. To su otrovani ljudi. Kad je beo jezik? Jeste. Pa mlade dame i gospođe i gospodjice kojima izlaze bubuljice na licu, koje imaju akne, koje to leče raznoraznim mastima, takođe su otrovane. I sve iz creva. Pa i oni koji imaju ekcem također su otrovani. Sad mislimo, kažemo, alergičan ili može i to da bude, ali su uglavnom otrovani. A onda da ne pričamo i oni koji ima preskače srce, i oni koji ima policistične jajnike, i oni koji ima strada tiroideja, i onima koji strada štita dambome, i onima koji sve živo strada. Znači, to su oni koji će strašno da obole od COVID-a i da imaju strašne posledice. Mm-hmm. Znači, to se prepoznaje. To se može da prepozna i to može da se prevenira. Ne može za dva dana, za tri, ali može relativno, da kažemo, za jedan kraći vremenski period. Koliko brzo, profesore? Jel može to za 6 meseci? Pa evo, ja vam kažem, ja imam pacijente, na primjer, gde za mesec dana poprilično, kad sve stavimo pod meru, za mesec dana poprilično se poprave. Profesore, sledi nam nova zabluda. Imamo mi dosta posla, tek smo počeli. Kaže ovako, uzimanje velike količina vitamina C je presudno za dobar imunitet. I ovo je jedna zabluda koja je sad i u koroni onako isplivala dosta, kako da kažem, među ljudima. Ja se sećam, lekari su upozoravali da, kako da kažem, bioraspoloživost zvuči komplikovano. Tog C vitamina ne može, ako vi unesete mnogo, ne može to sve da se iskoristi. I rekli su granično 500 mg do gram. To je neki plafon. Međutim, sad to ljudi uzimaju, kažem, 2, 3, 4 grama. Pa zato što mnogo veruju vitamin C, a nikako ne veruju vitamin D. I tome ćemo pričati, ali koja je gornja granica vitamina C? Pa evo biste rekli. Znači, vi ste rekli, znači, ako jede povrće i voće, ja mislim čak mu uopšte vitamin D ne treba. C. Naravno, sad ajde da kažemo zbog COVID-a i zbog u sezoni virusnih infekcija. Može malo da se i više uzme, i da se uzme i 500 i 1000 da se uzme, ali ne vreda se uzme 10.000, na primjer. A šta je previše, profesore? Preko grama mnogo? Pa mnogo je već preko grama. Ali pazite, da vam kažem, ja pošto proveravam svoje pacijente, ja imam pacijente koji uzimaju 2 grama, a opet im fali mnogo vitamina C. Pa kako je to moguće? Pa moguće zato što im fale ove druge stvari koje ne omogućava vitamin C da se ugradi. Recimo, u COVID-u se davala alfa-lipolična kiselina u vidu suplementa. Jeste, dakle, alfa-lipolična kiselina je mnogo moćna. Zašto je taj suplement moćan? Ona je moćna, pa vi znate, kod neuropatije, kod dijabetisa, to je lek izbora. Dobro. Alfa-lipolična kiselina je lek izbora. Polinezasićene masne kiseline su mnogo moćne. Mm-hmm. Zašto polinezasićene masne kiseline? A kako kiseline? Da ih uzmemo? Pa, mi u hrani koju imamo, to ribe severnih mora uglavnom imamo. Aha.
Znači i mi možemo da i te ribe koristimo. Imate skušu, imate osliće, imate... Znači sve to može, pa čak i sardine i one to ima. A losos? Losos jeste, ako je prirodan, sad ima i veštački losos, to je sada isto pitanje. Pa znate da se svi žale da u toj ribi ima žive? Jeste, to je kotunja naročito. Znači ne velike ribe, samo male. Aha. Znači velike ribe imaju mnogo žive i teških metala. Znači šta, svašta imaju, možda i radioaktivnosti, ali male ribe, one ne stignu da ugrade u svoje telo te toksine koji se nalaze znači, u moru. Znači ne tuna, nego sardina. Sardina, na primjer, ima prednosti u odnosu na to. Zbog trovanja, kad govorimo o trovanju, na primjer. Ali to znači da treba uzimati kroz suplemente omega-3 masti? Treba uzimati. Znači omega-3 to ima... Jeste, omega-3 moćna. Dostupno. Omega-3 moćna. Moćni suplement, jel? Moćni suplement. Volela bih samo pre nego što pređemo na novu zabludu da nam kažete kada biste vi kao lekar birali tri elementa neizostavno za svakog čoveka koji živi tako kako živi, ne može da se hrani dobro, ne spava dobro, ne kreće se dovoljno i tako dalje. Znači, u svakom slučaju na prvo mesto je vitamin D. Dobro. Onda dođu cink i selen, naravno. I sad ajde da kažemo neka bude i folna kiselina, mislim, ne mora da budu tri, neka budu i četiri. Dobro. I ja sam rekao, a gde sam rekao na prvo mesto? Jeste. Znači i C, njega ne pominjem zato što svi veruju u C vitamin. I svi vitamin C uzimaju u svim mogućim količinama. I ja lično mislim da to uopšte nikome ne nedostaje i ne kažem da ne uzimaju vitamin C. Samo hoću da kažem, ne može vitamin C da reši. Ono što mi mislimo da može da reši, on može da reši do nekog stepena. Ali da vas razreši problema COVID-a sigurno ne može. Naravno i problema lošeg imuniteta. I lošeg imuniteta sigurno ne može. Dakle, D vitamin, cink, selen, probiotici, folna kiselina. Kiselina jeste. To je svakako nešto što je optimalno. To je nešto što je apsolutno, znači čak i na neki način sve i potrebno. Evo nam je sledeća zabluda, profesora, da vidimo šta kaže. Kaže, trajni imunitet se gradi samo u prvih nekoliko godina života. Ako ćemo da kažemo ko je najvažniji period, o kome niko ne razmišlja nešto naročito, to je intrauter, razvoj u utrobi majke. Da, da. I prerođenje. Prerođenje, to je najvažnije. Recimo, ja vidim, na primer, deca dođu sa ekcemom i to kad dobiju ekcem, dobiju posle 5 dana od rođenja. 5 dana. I sada, mislim, doktori ovo kaže, pa ne može da bude zbog mleka, zato što nije još pila mleko, sisa od majke. A majka jela nešto što ne valja? Majka ne podnosi mleko. Majka je imala ekcem, majka je imala policistične jajnike, majka je ima grudve u dojkama, sprema se da dobije rak dojke, majka je ima štitu žlezdu oštećenu. Niko nikada nju nije pitao šta jede. Nije pitao uopšte. Ima rezistenciju inzulinskog receptora, obložen jezik, jadna, tužna, umorna, jadna i čemerna. I sad ona treba da doji dete i sad mi se čudimo što dete ima ekcem. Pa naravno da ima, zato što se problem... Dijagnoza se napravila još u intrauterinom razvoju. Imunitet se stiče celog života. Samo se razlikuje tip odgovora. Znači nije isto u najmlađem uzrastu, nije isto u srednjem dečjem uzrastu, nije isto kasnije. Znači prirodni taj imunitet koji je praiskonski, koji nas štiti od svega i svačega, to je najnespecifični imunitet. To što sam ja na početku govorio, to je taj koji nas najbolje štiti od COVID-a, ako je u dobrom stanju. Zato deca i manje oboljevaju od COVID-a. Aha, to je u tih prvih nekoliko godina života. To je u tih prvih nekoliko godina. Zato što oni imaju taj dobar nespecifični imunitet. I oni se baziraju na odgovoru makrofaga i oni se baziraju na vitaminu D i oni se baziraju na svim ovim stvarima što smo govorili, koji direktno pomažu makrofagima da reše problem. Oni ga, što kažu, prostreljuju na 2 na 3 virus kad uđu u ćeliju. Jel da? Da. Ali vidite, profesore, sad nas ovde čeka jedna zabluda koju mislim da detaljno moramo da objasnimo, jer sad svi gledaju antitela. Ko se vakcinisao i ko je preležao COVID, samo se meri i gleda se ona vrednost IgG zaštitnih antitela, pa da vidimo šta kaže nova zabluda. Kaže, ko nema antitela, uopšte nije zaštićen. I to je veliki strah oni koji su preležali COVID i stalno mere antitela. Međutim, to nije jedini, da tako kažem, zaštitni odgovor koji imunitet može da da, je li tako? Postoji i ovaj ćelijski imunitet. Tako je. Da nam objasnite šta je taj ćelijski imunitet. Ćelijski imunitet je drugi tip odgovora. Znači, antitela su u suštini, ona zaustavljaju virus i neutrališu virus. I vi sad znate, u zavisnosti od vakcine prave se antitela koja vezuju se za taj spike protein koji se vezuje za ACR receptore i tako ulazi u ćeliju. Znači, to je što se tiče tih antitela. Ali, ćelijski imunitet radi drugačije.
ćelijski imunitet radi kada su ćelije inficirane, vi ne možete sada antitelima da zaustavite virus, nego vi morate tu ćeliju da ubijete, da izvršite egzekuciju, znači što kažu da ga osudite na smrt pa da ga streljate. Ko ih strelja? Te ćelije. Dobro. Te imunski sistem. Jesu to one naše ubice ćelije? Te ćelije ubice. Killer cells. Killer cells, jesu. Ali kad oni ubijaju ćeliju, to je dobro kada je malo ćelije inficirano. A kad je mnogo inficirano, onda nastaje citokinska oluja. Aha. I onda oni stradaju pacijenti. Znači, oni u stvari stradaju. Zašto stariji imaju taj problem više? Zato što oni su skloni da razviju citokinsku oluju. Jer ko reaguje prekomerno ćelijskim imunitetom, on je ugrožen. Ko ne reaguje, on je ugrožen. Znači, sad ispada malo suprotno od onoga. Da, da, malo nelogično. Malo nelogično. Mi kažemo, imunitet je dobar da nas zaštiti i jeste tačno. Ali, kaže, ona ima jedna narodna, kaže, kasno Marko na Kosovo stiže. Prekasno, jel? Prekasno. Znači, da je on stigao, kad je mali broj ćelija inficiran, to bi bilo sve aferim, sve bi bilo potaman. Ali on nije stigao, nego stigao onog momenta kada se mnogo ćelija inficiralo. Aha, kad se to sve raširilo. I kad on krene da ubija sve po red, onda napravi ozbiljnu priču. A profesore, jesam ja dobro razumela, može da se desi da je neko imao COVID, da nema antitela, ali da ipak ima određenu vrstu zaštite? Jeste, ima. A kako da zna čovek da li ima taj ćelijski imunitet? Pa ovako, ćelijski imunitet se teško ispituje. To može u principu da se ispita, naučno da se ispita, ali se teško praktično to dijagnostikuje. To znači ne možemo, na primjer, vi i ja da znamo da li to ima? Ne možemo sad pa da kažemo koliko ja imam takozvanih TH, ne znam, ovakvih ili onakvih limfocita, specifičnih za taj antigen. Razumete me? Da, specifično baš za taj virus. Mi imamo marker za te ćelije, ali ukupni markeri. Ali ne znamo koliko njih prepoznaje COVID antigen. Jasno. A šta kažete za antitela? Mi merimo stalno IgG antitela i posle vakcinacije i posle preležane bolesti. Da li taj visok nivo antitela znači i visok nivo zaštite? Ne mora uopšte da znači. Ako dobijete veliki broj agensa virusa, ako dobijete veliki broj agensa sa mnogo virusa, možete da se zarazite, bez obzira što imate antitela. Što znači mi svako ko ima ja kažem, mora da se štiti znači, i dalje? Sad se vraćamo na početak priče. Na vitamin D se vraćamo. Znači, ako mi sada pojačamo, ako smanjimo trovanje, ako pojačamo aktivnost vitamina D, ako ima dovoljno vitamina D, on će da ga ubije. I nema nikakvih problema. Znači, mi smo se zaštitili, što kažu, dvostruko smo se zaštitili. Napravili smo antitela da prepoznamo neprijatelja. To je jedna priča. Ali to što smo ga prepoznali ne znači da možda ga ubijemo. Da, ne znači da ga možemo da ga neutrališemo. Da ga neutrališemo. Znači možda ga neutrališemo. A za to je neophodan vitamin D. Opet se vraćamo na vitamin D. Koji sada će u ćeliji da ga ubije? Ali profesore, evo da ja obrovim gradivo, da vidim da li sam dobro naučila ovo što ste vi nama sad objasnili u vezi sa antitelima. Dakle, ako neko ima antitela, to jeste izvestan vid zaštite. Međutim, ne mora da znači. I ko ima IgG antitela, možda može da se zarazi. Je li tako nekom... Jeste, ako je veliki udar virusa. Ako je velika količina virusa bila. Velika količina jeste, može da se zarazi. I da je presudno, pored antitela, imati dobar nivo vitamina D da bi ona zaista bila zaštićena. Tako. I da je presudno da se ne truje hranom, jer će onda da ima dobar vitamin D. Jasno. Jer svaki onaj ko se truje, on potroši vitamin D na detoksikaciju. A, da, da. I nema šta da stigne da ga brani od COVID-a. Ali, da shvatimo na kraju, nisu samo antitela, ta merljiva IgG antitela jedina koja štite. Važna su, ne kažemo. Postoji ćelijski imunitet. Postoji ćelijski imunitet. Koji ne možemo da izmerimo. Koji ne možemo da izmerimo, koji možda bude čak i opasan kad se ona aktivira. Ali je najvažnije da mi podignemo taj nespecifični imunitet, te makrofage, te ćelije koje imaju dvostruku funkciju. A čime ćemo to uraditi? Vitaminom D. Sve se vrti oko vitamina D. Odlično, evo stiže i vitamin D. Kaže prva istina. Neki antibiotici imaju imunomodulatorno dejstvo. Pa šta znači da antibiotik ima imunomodulatorno dejstvo? Znači može da promeni odgovor imunskog sistema. Naprimer, hemomicin, koji se kod nas upotrebljava. Pa davao se i u COVID-u. Pa davao se i u COVID-u. Znači, ja se sećam pred 20 godina, bio sam na jednom kongresu, gde su Japanci se spremali da izdvoje imunomodulatorni molekuli iz hemomicina da nema antibiotska svojstva. Aha, da ne ubije bakterije, nego samo da štelu imunitet. Tako je.
A je li zbog toga dat antibiotik u COVID-u? Ne, zašto je dat antibiotik? Da se smanji zapaljenje. Zato što ima zapaljenje i ne može da se napravi jasna distincija da li je to superinfekcija bakterijska ili je zbog ćelijskog stradanja. Aha. Ja sam duboko uveren da je to zbog ćelijskog stradanja. Ali ne možemo da kažemo da nema i neke superinfekcije. I zbog toga mislim da je opravdano da se daju antibiotici. Jer ne možemo da budemo sigurni, bez obzira što mi ne izolujemo ništa. Znači, mi možemo da damo antibiotike, ali mora da znamo... Koji su imunomodulatorni? Da je šteta golema, zato što ćemo da pobijemo crvenu floru i mi ćemo da ga pripremimo da se on više truje i da više ima neželjene efekte. A koje biste probiotike preporučili uz antibiotike kad oni već moraju? Dakle, šta to treba da pročitamo tamo na onoj specifikaciji? Pa ima recimo, ima na primjer Lactobacillus casei, Lactobacillus breve, Lactobacillus salivarius, ima rhamnosus, uglavnom su to iz Lactobacillusa familije ili bifidobaktera. Znači, ja na primjer lično dajem imunolaku, ima sva ta tri ova koje sam pomenuo. Je li to utiče na imunitet, recimo, da uzimate probiotike bez obzira na antibiotike? Bez obzira na antibiotike. Vi imate često poremećena creva. Vi ste se trovali mlekom, vi ste se trovali mesom, vi ste se trovali pšenicom. Nije bitno čime ste se trovali. Znači, ako su creva oštećena, ako vi unosite probiotike, vi ćete da ispravite creva. Smanjit ćete ulaz toksina u organizam. Omogućit ćete da vam je manja doza vitamina D potrebna da preteknete. Evo sledeće istine, profesor kaže. U ishrani bi trebalo da bude dosta antioksidanata. Gde da ih mi pronađemo? Šta da jedemo? I koje možda antioksidante da uzmemo, što bi se reklo, preko tablete, preko suplementa? Seleni bakar, vrlo važni. Znači, ako nema bakra i selena, nema superoksid iz mutaze. To je najmoćniji antioksidant. Znači, to je seleni bakar. Mi nemamo ni jedno, ni drugo. Moramo da izvršimo substituciju. Dobro. Da bismo prevazišli problem. Tu je i vitamin E, koji je važan za oksidaciju masnih kiselina u membranima ćelija, vidite. Pa je vitamin C, koji je hidrosolubilan, važan za vodene rastvore, znači tu gde nema masti, tu da nas zaštiti. Znači, eto, vraćamo se opet i vitamin C, da kažemo da je važan. Pa su tu flavonoidi, isto tako važni. Šareno voće i povrće. Jeste. Pa su tu i folna kiselina, pa je tu i jod isto moćan i važan. Sad ću da vam kažem još. Homeostaza organizma. Kalijum, na primjer. Mnogi nemaju kalijum. Zašto? Zato što mi merimo kalijum i kažemo ovako. Normalne vrednosti natrijuma sa 140 i nešto kalijuma 4 van će, a u ćelijima to je obrnuto. I kako mi na osnovu tih 4 ili 3,8 ili 4,2 možemo da zaključimo koliko ima. Kad vadimo iz krvi. Kad vadimo iz krvi ne možemo da zaključimo. Znači, mnogi imaju veliki deficit kalijuma. Kalijuma. Neki imaju toliko deficit da srce počne da im preskače. Pa im kardiolozi daju da piju kalijum. Jasno. Profesore, sledi njegovo visočanstvo vitamin D. I kaže, dobar nivo vitamina D jedan je od najvažnijih faktora imuniteta. I to smo shvatili mnogo puta i sada u COVID-u, ali da nam kažete, ovo što mi vadimo iz krvi, ovaj nivo vitamina D, da li je to dovoljan pokazatelj da smo u manjku ili da je, recimo, stanje dobro? Pa to može da kažemo da jeste prilično dobar pokazatelj. Dobro. Ali to ne znači baš da je u tkivima takva situacija. Dobro. Ali ako uzmemo da to, znači to je, znači možemo još da uzmemo parathormon, na primer, koji govori kad je neko predoziran. Aha. Pošto se svi plaše od predoziranja, a i kad se predozira nema nikakvih problema. Znači, to a kad uradite parathormon, da li je, ako je predoziran neko D vitaminom, povišen ili smanjen? Smanjen se. Ima nekih ljudi koji se sunčaju, popet nemaju vitamin D. Pa to je zato što se truju. Potroši se vitamin. Potroši se. On se troši na detoksikaciju, na trovanje, rešavanje trovanja se troši. I onda nema za COVID da ga zaštiti. Pa da li onda kad smo u nekom velikom i jakom stresu uzimati veće količine vitamina D? Naravno. Slobodno. Slobodno. Ja kažem, mislim, ja bi najradije da uzimao svako onoliko koliko mu treba. Ali za stani pani, kada se ne zna koliko mu treba, bolje da uzme više nego da uzme manje. Ne može da napravi štetu? Ne može nikakvu štetu da napravi. A koje su doze optimalne za u toku dana? Pričamo sada od dečijeg perioda do nekog koji ima 80-90 godina i naravno i ovim mlađim ljudima. Znači, što je stariji, treba mu više. Ja sam u početku govorio, to je 10 jedinica. I onda svi me kritikuju. 10.000 jedinica? 10.000 jedinica. A kaže se negde do 4.000 je najviše. Nema veze. To je greška.
Može da bude za nekoga i 4000, ne kažem ja. Dobro. Ali hoću da kažem, na pamet, ako ne merimo, ne proveravamo, za stare ljude 10.000 jedinica. Mm-hmm. Ja sam to pričao, za mlade ljude 5.000 jedinica. A zona svakodnevno? Svakodnevno. 3.000, 2.000, zavisi od godina. Pa su onda Slovenci, dok su ovi mene kritikovali ovde naši autoriteti, mm-hmm. preporučili 15.000 za stare i 7.500 za mlađe ljude. A za decu i omladinu 3 do 4.000. A u kom obliku da ga uzmemo? Imamo sad recimo, imamo D2, D3 vitamin. D3. U nekim D3 je bolje. D3, pa to je onaj od sunca. Aha. To je taj koji ne štiti. Dobro, dakle da biramo D3. Da biramo D3. Pa svima onima piše uglavnom D3. A imate i one varijante kada je K2 D3 pakovanje, znači, da tako kažem. Znači može i K-vitamin. Znači, a zašto je to važno? K-vitamin vam je recimo važan za one koji imaju problem sa kostima. Uh-huh. Jer svi ti imaju problem sa kostima. Ti koji su pili mleko, oni imaju retke kosti, osteoporozu. Ako svi veruju da mleko pojačava kosti, ne, nije tačno. Jel? Slabe kosti imaju, naprotiv. Za njih je K-vitamin mnogo važan. Znači, K-vitamin uz D-vitamin potencira efekte. Što znači, bolje se apsorbuje jeste vitamin D. Ali K-vitamin vam je bitan za stvaranje faktora koagulacije i za koagulaciju krvi. I to je mnogo dobro stvar onda. Dakle, K2 je dobar. Dobar je K2 je i za kardiovaskularne probleme. I za kardiovaskularne, pa to mm-hmm. su krvni sudovi, udarno oštećeni. Ali i za ove druge koji imaju druge probleme. Ne mora baš da bude kardiovaskularni. Jer mi to smo skloni da kažemo za srce ovo, a za bubrege ono, mislim. Znači, ali u suštini... A koristi svemu. Pa svemu koristi, jeste. Šta biste odabrali? Kapsule i te, tako da kažem, draže pune ulja ili recimo kapi da sami ja kapate? Ja uglavnom preporučujem pacijentima kapi. Ima praktičan razlog za to. Dobro, zašto? Podešava se doza lako. Aha. Znači, ja mu kažem da pije 10 kapi, pa mu kažem, ajde sad 13 kapi. Kako će ono tablete da pređe da 13 kapi? Ne može. Razumete me? Znači, to je zgodno. A drugo, mnogo jeftinije. Eto nas kod poslednje istine mnogo važne, kaže. Za dobro stanje imuniteta važno je očistiti organizam od štetnih materija. E, odlično, ovde da nas naučite za kraj kako se to s vremena na vreme čisti organizam. Mi smo razne stvari slušali. Neki su preporučivali zeolit, pa su neki preporučivali šejkove od zelenog povrća. To su, znate, ono, blitva, vlakna, spanać. Vlakna, da. Tako je. Pa su neki preporučivali i alge za čišćenje organizma. Pominjao se i glutamin, jedna jeste, aminokiselina jeste, koja takođe koristi čišćenje organizma. Tako je. Šta je od svega toga tačno i kako se organizam čisti? Sve je tačno, na neki način. Ali je najvažnije da se ne zagadi pa da se ne čisti. Da se ne truje. Plašim se da su svi već došli u neku fazu zagađenja. Svi su došli. Znači, svi su došli. Znači, imamo tu i preparat. Imamo, recimo, jedan gel koji je silikatni proizvod. Ima strukturu takvu da vezuje krupne molekule. To su uglavnom toksini. Dobro. Znači, slično kao što to radi zeolit, slično kao što radi aktivni ugalj, s tim što je selektivni, ne vezuje hranljive materije. Uh-huh. Jer ti, po tipu zeolita i tako dalje, oni vezuju i nutritivne elemente. I ne smete uh-huh. dugo, jer će da dostanete bez svih tih suplemenata, vitamine, šta god hoćete. A čekajte, ne sme zeolit dugo? Ne sme dugo. Koliko dugo sme? Pa, nekoliko dana, nedelju dana. Uh-huh. Pa čak i ovaj selektivni ne sme duže od 3 nedelje da se koristi. Uh-huh. Znači, ali to nekada možda bude dovoljno. Vi napravite pauzu, pa... Ali mora da vidite šta vam smeta, mora da vidite šta jedete. Znači, mora da, probiotik, mnogo, sve smo rekli. Koje isto za čišćenje, ali pa naravno. Pa on zaustavlja, on popravlja ćelije. Mm-hmm. On sarađuje sa ćelijama, on je naš saradnik. On pravi da ćelije ne propuštaju, da ne prolaze otrovi. Znači, probiotik je najmoćniji u celoj toj priči. U detoksikaciji. Jeste. Dobro. Ne samo trenutno, nego i za dalje, na dalje, na dalje staze. Vrlo a šta važno. Kažete za glutamin? Glutamin isto je koristan, nema nikakvih problema. Ali hoću da kažem, sve to korisno, ali je najvažnije da rešimo suštinski problem. Znači, ako mi ne rešimo suštinski problem... Zagađenje. Zagađenje. Ako on se i dalje truje... Ako mu creva cure, možda ga vidite, toksikujete koliko hoćete, možda mu ispirete creva koliko hoćete. Sve što ga više detoksikujete, nekada mu sve više izbacite bakterije iz creva. Što znači mora da se zaustavi ono što provocira? Mora da se zaustavi. Mora da se zaustavi priča koja proizvodi problem. Hrana. Hvala na svim objašnjenjima i svim informacijama i savjetima. Vidimo se ponovo. Hvala i vama. Hvala vam mnogo.
I profesor i ja želimo vam dobar i balansiran imunitet. Ostanite sa nama jer sledi jedna vrlo korisna priča.